Teške su ljudske sudbine, iskreni prijatelji ljudskih sudbina koji prate sudbine zaboravljenih ljudi, Pešteri, Golije i Rogozne, pozvali su nas da obiđemo u selu Pavle, nadomak Novog Pazara, zaboravljenu dušu, bolesnu dušu Miloša Markovića, koji živi sam u trošnoj kući u nehigijenskim uslovima za život. Obišli smo Miloša i obradovali sa amanetima prijatelja ljudskih sudbina i snimili okom kamere sudbinu ove zaboravljene duše. Ja uvijek kažem, slučajno se ništa ne dešava, mi smo upravo stigli, a i vi ste ne išli s vašom decom, pa eto, pomogli ste nam do Miloša, ja uvijek kažem, do ovog zaboravljenog čovjeka. Čuli smo za njegovu sudbinu da živi sam. Tako je. Pa, šta da se kaže? Miloš je dobar čovjek, ali eto, bolest ne pita, mora da se bori sam tu, sam je kod kuće. Vidite i samu situaciju kakva mu je, ko može da mu pomogne, bilo bi dobro. Mene su zvali meštani ovog sela i ljudi u Osonici, u prodavnicu. Zamolili su me da ga obiđem jer on nema nikako primanje. Ne. Bukvalno on živi od rođaka, od komšija ovdje. Muči se, radi, ode negdje u dnevnicu malo kad mu baš nešto bude potrebno. Mora da se bori. Koliko može da radi, po satu mu plaćaju. Ja bih zamolila ako ima neko ko može da mu pomogne, jer vidite i sami kuća kakva je u lošem stanju. On je psihički bolestan, treba mu pomoć. Ko može da mu pomogne, bilo bi dobro da se javi neko. U kući su uslovi katastrofa, znači on nije nešto sposoban da održava tu kuću. Sam je tu, unutra su i mačke i kučići, svašta ima, tako da je prljavo je. Šta drugo da... Teške su ljudske sudbine, ja uvijek kažem, dobri ljudi su me pozvali i ja ću da pokušam, ja uvijek kažem, kamera budi uspavanu savez. I Miloš ima pravo da ima bar jednu eto pomoć. Bar jedan sapun da kupi 50 kila brašna. Pa, tako bi trebalo sad narod. Neko i pomaže, donose ponekad, ali slabo je to sve za opstanak. Opet on je nemoćan da nešto radi. Ode ponekad malo radi, po 2-3 sata uzme dinar koji mu treba. Eto, za osnovne namirnice, što ja vičem, jer nigde ne radi da bi imao neka primanja. Socijalu ne prima. Mi smo se to tako i slučajno sreli. Pošli smo tu u komšiluku blizu njega, naišao je Hido i eto, sudbina je nešto tako odredila da mora da se spojimo i da to bude tu, da mu pomognete ako bude. Pa eto i vas smo iskoristili i decu, pomogli ste nam. Pa, iskoristili smo sve, mi sad šta znam. Vidjet ćemo sve što možemo da uradimo za Miloša. Mnoge smo obradovali, eto, bar jednu pomoć da ima, bar od države da ima normalne da kupi, eto, za normalne uslove da ima, za sapun, za brašno, za ponešto. Jeste, osnovne makar namirnice da ima u kući, da živi kao sav normalan svet. Vama puno hvala, eto, što ste došli kod njega da obiđete, pošto to do sad niko nije, što ja vičem, dolazio. Vama nije to prvi slučaj, imate dosta ljudi, svi vas hvale, tako
ja samo mogu da vam se zahvalim od srca. Eto, u njegovu korist je to, ali to je stvarno čovjek dobar bio, ali bolest ne pita. Vama veliko hvala od svih nas, što bi rekao. Miloš, evo, mi smo jučer bili kod vas, danas smo ponovo došli, doneli malo garderobe, neophodnih životnih namirnica. Hvala, Edo, hvala komšijama koji su vas uputili i pomogli, hvala vam puno. I jučer ste dolazili i danas, veoma vam hvala. Miloše, reci mi kakav je život u samoći? Bovi, vrlo težak, ko nije doživio ne zna, ali eto sam se snalazi malo elektrikom od malih nogu, pa i sada, kasne dane da kažem, onda i odem u nadnicu da kopam ili da malinu berem, kod ova komšije komatine tu, zovne mi, opet mi uvarica bilo šta nego ništa. Teško je, ali malo si navikne, a ti kažem na kraju mora čovjek da se pomiri sa sudbinom. Ima li trenutaka da ostanete bez namirnica? Bilo je, brate. Da kažem, hvala Bogu za ovu zadnju godinu, nekako sam se nalazio, a pre je bilo, ne stane hleba, nije malo ni hleba. Vi sami mjesite? Sami mjesim, sam ponešto spremim, pa snalazim se nekako, nije toliko mada. Komšije, rođaci vas obilaze? Pa ovi bližnji mnogo, i po Bogu je mnogo dobro što me obilaze, iako njidem i slažemo svi ova isto i jedna, to je veliki prijatelj moj, nije što mi snaha, nego je stvarno duša i ona dođe i odem ja dole i tako, mnogo lepo. Miloše, jedini vaši prijatelji su ove mace i ovaj kućni ljubimac pod kauču što spava. Ja volim mačke i psa. I on ovdje sa mama boravi ovaj pas vaš? Pa dođe, da ti kažem, pa neka ode dole u podrum, ima otvor mu napravio, a dođe, znači otvori vrata da se lutira, znaš, i on dođe tu i ovdje, kad je bilo hladno, kraj radijatora se grejo, bio mačke. Znači pravio vam je društvo? Pravio nam je društvo. I mačke tu na krevet, 8 komada, svaka ima ime, ja volim to. Volim sve životinje, ali pogotovo njih. E pa dobro, hvala Edo i za novac koji ste dali, i za garderobu, i za sve kažem, i Marina mi je prepričala kad smo bili kod dana nešto radili, mnogo se hvala na vas i da ste uradili i stvarno, mnogi su rekli, ja vas znam od pre skoro 10 godina, znači kao dobrog čovjeka, vidio sam vas jednom u učinici na onom brdu kad ste mi dali nekih 300 dinara i to se sjećam, kad si naišao i častio me da popijem kafu, znači to je bilo kasnije. Možda prije 5-6 godina. Miloše, vaše jedino prevozno sredstvo je ovaj bicikl, uvijek ste voljeli to. A, da ti kažem, to je
ljubav prema biciklizmu, veoma je zdravo, mada sam ja i mislio da je kraj, međutim pre nekih dana u Štitari tu po namirnici ovde, to nam je prva prodavnica, pa vidim da nije teško, da je malo lakše čoveku kad okrene koji krug, i, mada sam malo i u godine, ali ipak može. Od čega vi živite, Miloš? Da vam kažem iskreno, Bog jedini zna, ja se i sam čudim od čega. Rekli bi se od ništa, ali nekako se snađem malo po malo, malo me košije pomognu, a malo i sam, tako da mi bude dosta, ja sam i eto. Reci a mi, da imam neki izvoz, nemam. Miloše, živite ovde sami u ovim nehigijenskim uslovima. Reci mi, jesu li dolazili socijalne iz Novog Pazara da vas obiđu za ovih 10 godina? Ne, niko dolazio nije. Samo kad sam bio pre 10 godina, kad mi je majka bila živa, došli su dovde do ove šljive i oni se automatski, bila jedna dragica i automatski se vratila, nisu hteli da uđu ni da pogledaju, ta sam primao 2 godine, čini mi se, a posle ne. Znači, zadnjih 8 godina ne primate? Ne, ništa. Ja sam bio kod njih danas i ja imam lijepu saradnju sa socijalnim u Novom Pazaru, oni su meni rekli da se vi javite njima. Ja sam danas upravo hteo. E, ja sam bio danas kod njih i vi možete sutra, ako Bog da, dodete kod Znam njih. Znam gde je. Jeste, otidite, ponesite dokumenta. Ja se nadam da ćete vi imati pravo da primate bar jednu socijalu, da imate za sapun, za brašno ponešte. Da, ja sam planirao bio danas, tako se dogodilo ovaj dosta. Pa evo, sudbina, ja sam stigao. Sudbina, čista sudbina. Čista. Ništa, slobodno, otidi ti, javi se doli u socijalno, ja imam izuzetno dobru saradnju sa njima. Dobro. I oni su mi rekli, Hido, neka dođe da nam se javi. Miloše, kako se snalaziš zimi za drva i tako? Pa teško, znači prije 3 godine nije imalo drva, sad na radijaciju će ove zime sam dobro prošao, ipak nije mi bilo hladno, nije ni neka zima bila jaka, tako da nije loše, a inače brat mi je ovo postavio da ne odlazi gore temperatura, pa onda sam stavio ovaj termometar, gledao nekih 15 do 20 stepeni, što mi je bilo solidno ovaj, taman. Vidjet ćemo, Miloše, šta ćemo da uradimo za vas. Mnoge smo obradovali, ja se nadam i vama, eto, bar tu socijalu da vam vratimo. Pa, jeste. Baš bi dobro bilo. Za moje troškove, ja nisam neki podržač veliki, ali za osnovno treba. Evo, poštovani prijatelji, danas smo obišli Miloša Markovića ovde u ovom selu. Miloš živi sam u nehumanim uslovima za život. Lično poznajem Miloša i pre 10 godina, kad mu je majka bila živa, bio sam u poseti kod ovog, sad mogu s pravom da kažem, zaboravljenog čoveka koji živi ovde u nehumanim uslovima za život. Nema nikakvu pomoć od države, od opštine. Ja se nadam da će nadležni posle ove priče obići ovu zaboravljenu dušu i pomoći Milošu da ima bar jedan, da ima jednu pomoć, jednu socijalu, da ima za osnovne namirnice da kupi za život. A Miloša, kao sve zaboravljene, ćemo da darujemo sa 50 eura. Evo, Miloše, da imaš da se nađe koji dinar. Hvala vam puno. Da se nađe koji dinar. Hvala vam puno. Hvala svima. Hvala se, samo dobro vidimo. Ko Bog da, bit će dobro.